Otkud sada, zašto sada, zbog čega u ovom momentu ponovo toliko ove priče o statistici? Dva su razloga za to. Prvi razlog je, kako bih rekla, nadmeni i arogantni stav Beograda prema Vojvodini, gde smo mi bili u situaciji da je pre donošenja statuta mesec dana trajala javna rasprava u okviru koje je svako ko je želeo da da bilo kakvu primedbu i sugestiju na tekst predloga statuta to mogao da učini i dovede sebe u situaciju da njegova primedba bude usvojena i uđe u konačni tekst statuta. I isto tako možemo da posvedočimo i vi i ja da niti su beogradski mediji, niti su recimo politički analitičari, niti su nešto se beogradske stranke preterano bavile statutom autonomne pokrajine Vojvodine i to niko ne može da ospori. Zašto je aktuelizovano u ovom momentu? Mi iz Lige socijaldemokrata Vojvodine mislimo da je to čisto bacanje prašine u oči iz prostog razloga što skretanjem pažnje na to da je predlog statuta, odnosno statut autonomne pokrajine Vojvodine separatistički akt, ovakav akt, onakav akt, mi prosto dolazimo u situaciju da se skreće pažnja sa toga da je recimo prodat najveći ekonomski resurs kako Vojvodine, tako i Srbije. Znači, naftna industrija Srbije, 90% kapitala, odnosno 90% naftne industrije Srbije čini Naftagas, je prodat za 400 miliona evra. Knjigovodstvena vrednost kompanije je 2 milijarde i 200. Po zakonu o privatizaciji Vojvodini pripada 55% od privatizacije, to je 1 milijardu i 200 miliona evra. I onda smo došli u situaciju da je NIS prodat za 400 miliona, dok dve zgrade, jedna u Novom Sadu, jedna u Beogradu, recimo, koštaju 600 miliona evra. I onda je odjednom došli smo u situaciju da se dvoje partijskih kolega, premijer Srbije i premijer Vojvodine, dogovore da, eto, Bože moj, da bi se nadomestilo to što se desilo, Vojvodini pripadne 90% od privatizacije NIS-a, pa dobijemo od 400-360 miliona evra. Ono što Liga socijaldemokrata Vojvodine pita jeste šta je sa 840 miliona evra razlike između vrednosti koju je, između novca koji je Vojvodina trebala da dobije, da je NIS prodat po ceni za koju je procenjen, i vrednosti za koju je prodat. Znači, 840 miliona evra je cifra sa koje se skreće pažnja. 840 miliona evra znači rešavanje 150.000 radnih mesta. U Vojvodini ima oko 200.000 nezaposlenih. E, to je pitanje sa kog se skreće. Da, dobro, ali...